Hajte malo sad bacite koje drvo i tako. Evo, nas na sjebe Putin i ovaj Amerikanac. Ko je ovo? Evo, ja sam mali obrtnik, Susak, ne znam, vlasnik Samir Susak, bavim se ovim poslom cirka nekakvi legalni 12-15 godina, od uvijek se bavim s tim. I ne znam, sve teže, ne znam, naći radnu snagu za to i bavimo se sami, znači koliko uspijemo opstati u tome. Nekad je tu puno više bilo toga, svega ljudi prestaju, ne znam, baviti se s tim više i težak posao i ne znam šta da vam još velim. Proces je nekad, nikad ne znate, to vam je ovisno o drvetu, o vremenu, morate današnjom biti tu, znači i po danu i po noći obilaziti. Proces je jaki 5 do 7 dana, 4 do 10, nikad, to ovisi o vremenskim uvjetima. Znači smanjuje se to dosta, u zadnje ne znam, ima ih, ali desetak, možda i više, ali sve manje, znači, kumovi sve isto se bavili, oni su otišli u Njemačku i sve, to su, nisu mogli izdržati više. Oni su imali dve peći isto, tako da to stoji i tu su isto iz Vrhovca. Tako da, upim to dok li ćemo i mi, ne znam. Onda ide onaj škrob, a bez, ne znam, dušo bi, ne bi, ne znam, kako bi naložio. Ne, nisam probao, ne mogu sad.